Ako je već nasilje postojalo u porodici, ono će se samo produbiti i nastaviti. Možda će negde ljudi se nekako povezati u prvim fazama krize da prežive, znači zajedno. I možda će se nasilje u tom periodu smanjiti. Međutim, posle, kako kriza ostaje i kako mi vidimo da nekako sve traje, mi se nadamo, proći će i nadali smo se u početku da će to brzo da prođe, međutim vidimo da je to neko trajnije stanje, onda dolazi do većeg grča, većeg pritiska. Ono što je bilo i ranije i pre ove krize, u krizi će se samo pojačati zapravo. Krize ne verujem da će da rodi nove nasilnike kao takve, ali oni koji su bili nasilni, oni će i dalje biti, to je grozna situacija za one koji trpe nasilje jer su prinuđeni da budu sa nasilnikom i nema pomoći. Ne mogu da istrače na ulicu, ne mogu ništa. Znači, nema šanse. Tu sam i još je gora situacija, bez nadežnosti, i deca su tu, znači bez pomoćnosti. Negde ova kriza sada u stvari pojačava bespomoćnost, a smanjuje nadu.